Mojih top 11, sjajna emisija, ali vrlo, vrlo težak zadatak. Veliki pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu emisije Mojih top 11. U gomili komentara koje ste ostavili posle emisije sa Robijem Prosinečkim, najviše mi se dopao jedan komentar koji kaže da je ova emisija odmor za dušu. Nadam se da će tako biti i u narednih sat vremena. Adem Ljajić je možda prvi gost koji je u mojih top 11 i koga snimamo u trenutku kada još uvijek nije završio karijeru. Imam jak argumente zašto je to tako, iako će mnogi od vas reći zašto rušite neke vaše principe emisije. Naime, svi mi koji se bavimo nekim poslom, težimo nekom cilju, imamo neke dečačke snove i kada ih ostvarimo kažemo decit. To je to. Ne moramo više da se bavimo ovim poslom. Adem Ljajić je 17. septembra 2023. godine debitovao za svoj Novi Pazar, postigao gol protiv Napretka i otišao na tribinu sa svojim drugarima iz detinjstva da proslavi taj pobjedonosni pogodak. I mogao je mirne duše posle toga da kaže decit. To je to. Ademe, veliki pozdrav i dobrodošao u mojih top 11. Hvala vam puno na pozivu, na dobrodošlici. Bolje vas našao. Ja sam u pravu da si ostvario svoje snove posle tog gola. I... rekao sam to par puta stvarno do sada. I posle tog gola da je stvarno ostvario dečački san, jer ja sam porastao u ovom gradu. Kao što sam i rekao par puta, cijela porodica mi živi ovdje, moji drugari od detinjstva. Tako da to je bio moj san. Jer sam ja prvo što sam radio, skupljao lopte ovdje u Novom Pazaru. Iskreno nisam sanjao, ne znam, o nekoj Fiorentini, Romi ili nemam pojma. Meni je sam bio da jednog dana igram za Novi Pazar i eventualno kao i neki pre mene koji su napravili karijere dobre i krenuli su iz Novog Pazara do Partizana. To je bilo taj neki put. Sanjao sam tome i stvarno se ostvarilo, ali bio je problem što ja nikad nisam obukao dres Novog Pazara. Jer sam i u mlađoj kategoriji bio deo Jošanice, aha, koji je manji klub iz Novog Pazara, i tako da sam vratio se i ostvario svoj dečački san. I eto, na debiju, vidjeli ste i sam, postigao gol i stvarno nevjerovatan osjećaj. Možda najdrži gol u karijeri, ako mogu kažem. Bilo ih je dosta stvarno važnih i lepih, ali taj gol je nešto specifično što budi u meni i što je probudilo u cijelom gradu. A možda i najlepši i najdraži. Moguće. Tabla je tvoja, propozicija emisije otprilike znaš i svakog kluba za koji si igrao mora da se izvuče bar jedan igrač iz reprezentacije, sme samo jedan sa kojim nikada nisi igrao u klubu. Ali krenut ćemo redom, eto, jako svi misle da si ti dolaskom u Novi Pazar zatvorio krug, ti su stvari dete Partizana, ti si iz te Jošanica otišao u Partizan, počeo si te neke prve korake uz Bajra Župića, legendu i Partizana i Novog Pazara, šta pamtiš iz tog nekog perioda? Pa pamtim dosta stvari. Da, počeo sam, prvo sam počeo kod Kenana Kolašinca koji je bio jedno vrijeme i trener prvog tima Novog Pazara, onda Bajro Župić i napravio sam, što se kažu, te prve korake u Jošanici i onda je uslijedio poziv Dušana Trbovića, mog trenera mlađih kategorija koji je bio jako bitan za moj razvoj. I Partizana, bilo je tu i raznih drugih ponude iz drugih klubova iz Srbije, ali ja sam odabrao Partizan jer su generalno, kad se pogleda kroz istoriju, igrači Novog Pazara išli generalno u Partizanu i dosta su imali uspeha u tom klubu, tako da i moj san bio jednog dana da ja zaigram za Partizanu. Otišao sam baš kao mali i posle prešao u prvi tim i sve ostala istorija. Ima jedna utakmica još u Jošanici dok si bio protiv Topole, 7-0 poluvreme, gdje ti je Bajro rekao ne smiješ više da daješ golove u drugom poluvremenu, nego samo da dodaješ sa igračima. Toliko si odskakao od svoje generacije. Pa jeste, u tom uzrastu samo skakao stvarno svoje generacije, jer je to bila neka, kako bih rekao, zapadna Srbija, druga liga. Nismo igrali onako sa Partizanom i Zvezdom, igrali smo tu u okrugu. I tako da sam stvarno skakao što su to igrama za zapadnu Srbiju, jer tada bile su zapadna Srbija, Vojvodina, Beograd i Istočna. Igrali su se te neke utakmice i gde su mene primetili ljudi iz Partizana i kasnije sam generalno Dušan Trbović koji me je pozvao i zatražio da dođem u Partizan, da ja nisam mogao to da odbijem i onda sam bio tu 3-4 godine u mlađim kategorijama Partizana, posle prvi tim i dalje karijera. A što je zanimljivo, Partizan se stigao, čini mi se, sa godinu dana zakašnjenja jer je Partizan izgubio od Art Medije na penale, ispao iz Lige šampiona i treba nije zbog toga smeo da uđe kod Zeki u kancelariju da mu kaže da ima neki mali Adem iz Pazara. Slažem, mislim da je tako bilo, jer je Partizan tada ispao od Art Medije i u tom trenutku ni otac mi nešto nije bio baš, ni moja porodica, jer sam tad bio 7. razred, baš mali, onako da se odvajam od kuće, Beograd je veliki grad, tako da nisu bili tad za to.
I bilo je onako da je Trba baš pravio jedan ozbiljan pritisak, da ja moram da dođem, da on pravi ekipu koja će da izgura, nemam pojma, pionire, kadete, mlađe kadete, kadete i omladince, i da moram da dođem u tom trenutku da bi se uklopio u taj njegov sistem rada i svega. I onda tu godinu nisam i kasnije sljedeću, to je bilo petlić, ja mislim, i kasnije u sljedeću godinu dana, posle osmi razred, početak osmog razreda sam prešao u Partizan. Možda je presudna bila ta utakmica protiv Real Madrida, neko finale turnira 3-0 za Partizan, gde si ti onako blistao i bio junak meča. Da, mi smo igrali, ima Partizan, ja mislim da ne znam da li još uvek postoji to, ali Partizan je uvek imao neki dobar turnir koji je organizovao u Zemuneli tamo Teleoptiku, i na Teleoptiku. Bili su Fiorentina, Vitesse i Real, gdje smo mi dobili sve tri utakmice ubedljivo i osvojili taj naš turnir. I uvek smo pravili dobre rezultate, imali smo jako dobru generaciju. Šteta što više igrača nije uspjeli iz te generacije, ali mislim da su mogli da naprave stvarno dobar uspeh. Ali šta se radi, tu smo iz te generacije, Marko Šćepović koji danas moj saigrač tu u Novom Pazaru. I tako da stvarno smo, dobro smo radili generalno, Trba je bio, tražio je mnogo, imao je zahtevan je bio, i tako da smo dosta radili, bili disciplinovani i ostvarili dobre rezultate. Sjećaš te utakmice protiv Liona, mislim da je bila prijateljska, Benzema je igrao za njih, to je možda prvi nastup. Prvi moj nastup u dresu Partizana, imam baš jedna anegdota iz tog dela. Ja sam prešao u prvi tim Partizana, imao sam neke kopačke koje su bile naranđaste boje. Mi na treningu i Đole mi kaže, Nena Đorđević, kao jedan mali, kao menjaj tu boju kopački. I onda sam ja, pošto u tom trenutku stvarno nismo stajali nešto, nemam pojma koliko finansijski dobro, jer sam tek bio prešao prvi tim Partizana, i onda smo farbali, nemam pojma, crnom bojom. I onda sam debitovao baš u tim kopačkama na JNA. Sjećam se, bio je 75. minuta, bili su Lyon ozbiljna ekipa sa Benzemom, nemam pojma, koji je već bio 3-1, ja mislim da je bio rezultat. I da me Jokan zvao u 75. minutu i onako gledam okolo. Ja sam tad iz kadeta prešao u prvi tim, odradio pripreme sa Partizanom. I ulazim ono Lyon, kući, pun stadion. Iz moje generacije, momci koji su igrali sa mnom, što se kaže do juče, skupljio mi lopta onako. Bilo je stvarno emotivno i sećam se te utakmice kao danas da je bilo. Pošto si farbao kopački, molio si Boga da ne padne kiša. Bravo. I bukvalno u 75. ja ulazim, kreće pada kiša. Ja rekao, nemoj da. I onda su, boja. Krenuli su malo onako, ali izdržali su do kraja. Nije bilo puno vremena, 15 minuta, ali sam bio jako zadovoljan sa svojom igrom na terenu, iskreno. Pokazao sam to zbog čega su ljudi iz Partizana mene u tom trenutku prebacili u prvi tim. Đole ti je pomogao i oko broja, 22. Da. Jeste, bili smo na pripremama i sećam se, Džin Ranković je bio tada sekretar u Partizanu, i sad onako Džin ide u krug i pita nas, Novajlije koji smo bili priključeni u prvom timu, koji ćete broj, ja onako vidim onako spisak i vidim dole 22. I ja rekao, ako može 22, i on kao, onako nije bila... Nije bilo, do tad posle Sale Telića niko realno nije nosio 22, i Đole je bio preko puta mene, i onda posle večere sam ja rekao, ako može 22, ako ne, okej, okay, bilo koji, nemam pojma, 28, ne znam koji je bio sad slobodan, nije ni bitno. I onda je Đole s Ivanom Tomićem zvali su Saleta i pitali ga da li može, i naravno Sale kao Sale. Kako ga znamo svi kakav je, naravno da je dozvolio i rekao, naravno, kao da mogu ja da uzmem broj, i onda su mi dali. Bukvalno ja do tog Liona nisam ni znao da nosim 22. Aha. Jer sam nosio na pripremama to, i onda bila je malo tenzija u klubu, da li da se da, da li ne, jer Sale, onako, znamo svi ko je Sale Ilić. Moj idol, mislim 99% nas iz mlađih kategorija Partizana, i onda je bilo da sam ja posle pred utakmicu sa Lionom ušao u slačionicu, da je Gavran ekonom čuveni, i bio ja onako gledam gde je moj broj, gde se ja skidam. I on kaže, ajde tamo, kao. I ja priđem, ono 22. Sjećam na telefon, ta neki mali bio, ja slikam. I tako da je to posle ostalo, da sam ja nosio taj 22 posle Saleta, i onda se Sale vratio, nosio i on, i vidim dan danas ga više niko nije nosio. A dobro, i kakaj nosio 22, on ti je bio i dobro. I on jeste bio, ali opet najviše zbog Saleta. Aha. Nisi odigrao puno utakmica u Partizanu, ali postoji jedan fantastičan statistički podatak, recimo 55-56 nastupa zvaničnih za seniorski tim, i Partizan u jednoj toj utakmici nije doživeo poraz. Da. To mi je neko rekao skoro, nisam znao za taj podatak, ali stvarno laska, što bi se reklo, i nisam bio svestan tog podatka, ali stvarno sigurno da je veliko zadovoljstvo. Da, par nastupa u Evropi, ali tako? Da, bilo je par nastupa u Evropi, mi smo dobro tada igrali, stvarno osvajali titule, imali smo ozbiljnu ekipu.
Tada su bili ozbiljni stranci, bili Đole, posle došao i Krle, bio Gavra Gavrančić i Marko Lomić, Bambi Tošić, Moreira, Žuka, Dijara, posle Kleo. Ozbiljno smo ekipu imali i stvarno smo dominirali našim prvenstvom. U Evropi smo manje imali sreće, što bi se reklo. Nismo pravili neke rezultate, ali sam, ja generalno sećam se, bio možda najbolji strelac te godine u Evropi da sam dao dva gola. Aha. Ja mislim Šahtioru i Klub Brižu. Brižu, jesno. Mislim da je Brižu jest. Bilo kući. Jesno. Inter Baku, ja mislim, bio ono kvalifikacija, a posle Inter Baku sam debitovao, prva zvanična moja utakmica tamo, da. U Baku. Je bila protiv Inter Bakua. Partizan Inter Baku 1-1. Ja mislim da je bilo ušao sam pola sata umjesto Modira. U prvenstvu se prvi gol dao Ofki, ja mislim u pobjedi od 5-1. Yes. A ne znam protiv koga si debitovao, da li protiv Banata ili tako nešto. Da. Mislim da je Banat bio... Moguće da je bio Banat kući. Da. Moguće, a znam da sam prvi dao Ofka Bevrta. Da, da. Da. Neki derbi, ti si dva derbija odigrao, tako? Ja sam odigrao, mislim više, ali sad... Koliko tačno, ne bih ti mogao zaboraviti, nisam gledao tu neku statistiku, ali znam samo da nisam izgubio ni jedan derbi. Ni u mlađim kategorijama, ni u prvom timu. Jednostavno, nikad nisam izgubio u dresu Partizana od Zvezde. Da. Što je jako, mislim, važno za nas Partizanovci. Kako ne, da, bitan podatak. Ajde upiši sada jednog igrača Partizana iz te generacije. Koji ti prvi pade na pamet, a kasnije ćemo vjerojatno ako ostane neko slobodno mjesto, a ostaće jer nisi imao puno klubova, onda ćemo lako dopuniti sa još nekim imenom. Pa ne znam. Ovo je najteži, ali najslađi deo posla. Jeste, da. Bili su stvarno dobrih igrača je bilo. Sad gledam za posle, znaš. Da, ostaviš mjesta jer za... Jer posle će biti, ne smijem ove gore da diram. Bici ovih... I ovi u sredini su. Vedeta iz Rome, Intera, Fiorentine, pa, Torina. Hajde, stavit ću Krleta. Krle, dobro. Evo ovdje Leo štoper. Na štoper, aha. Tebe su i Krle i Đole voleli, onako štitili su te od... Pa sad sam razmišljao, sam si iskreno između Krleta i Đoleta, jer su obojica bili stvarno, i što bi se reklo, lideri ekipe. Đole je bio kapiten, Krle se onako vratio u tim zadnjim godinama karijere. Stvarno su bili primjer za nas mlađe i ozbiljno su nas i pripremali za utakmice i pričali sa nama svakodnevno. I nije lako, imali su tu nas par mladih igrača koji smo... Onako, u tom trenutku, deca Partizana, malo i nestašni, malo ovako, onako i onako, dakle da su oni bili stvarno jedan primjer profesionalizma. Vrlo je zanimljiva ta priča kada se Manchester United zainteresovao za tvoje usluge. Kako si ti reagovao kada si čuo za tu informaciju? A si mislio da se neko šali ili... Po početku iskreno sam mislio da onako, iskreno, da je neka možda priča ili novinska, neki natpis. Nisam u trenutku prvom verovao da je to stvarno istina. I onda poslije se ispostavilo da je jeste. I onda mi smo tada bili, ja mislim, Belfast sa reprezentacijom do 19 godina. Aha. Gdje smo igrali Škotska, Engleska i Albanija. Uh-huh. I poslije te treće utakmice, ja ne znam koliko, mislim, u mlađim kategorijama i nismo bili Englezi i dobijemo ih 4-1 tad, tamo u Belfastu. I zovu mene poslije utakmice, otac me baš zove i kao, moraš da ostaneš kao u Belfastu, kao doći ljudi iz Manchestera koji je za Manchester, koji je Manchester. Realno. I onako sam tu stvarno bio, onako nisam verovao iskreno. I bio sam tamo par dana, trenirao sa njima i vratio se za Beograd. I onda je krenula ta priča u pregovorima između Partizana i Manchestera i trajalo je to možda neki 2-3 mjeseca. I onda sam ja tih godinu dana vodio se kao igrač Manchester United, da sam ja bio na njihovom platnom spisku. Aha. Sam ja imao primanje iz Manchestera, išao tu godinu celu jedno 4 ili 5 puta tamo po 10-15 dana, trenirao sa njima na treninge i sve, to je trebalo da bude gotovo. Šta se poslije dešavalo, verujem mi da ni ja dan danas ne znam tačnu priču šta se tačno izdesilo. Bio si gost i recimo u finalu Lige šampiona u Rimu, je li tako? Bio sam i u Rimu, bio sam i na finalu FA Kupa, ja mislim, u Londonu. Kad su uzeli trofej? Da, kad su uzeli trofej i u Rimu. U Rimu su izgubili 2-0 od Barcelone kad je Messi dao glavom mjesto. Da. Čak te Ferguson toliko voleo da si posle tog finala FA Kupa nosio trofej nazad ka Manchesteru. Da, u autobusu smo bio sa njima u autobusu. Aha. Onako sam ja trenirao sve sa njima, sa prvim timom, sa Vidom i što bi se rekla kompanijom. Aha. Gde su bili neverovatni igrači, neverovatna ekipa u tom trenutku. Da sam ja svaki put kad sam išao gore, trenirao sam s njima, bio s njima u slačionici i tako da onako. Kako poslije što se je dešavalo, kako pa neverovatno iskustvo. Vida dočekao? Odlično, neverovatno. Stvarno, zahvalio bih mi se i ovog puta još jednom na to. Vida je neverovatan.
neverovatan primer profesionalizma, neverovatan primer čoveka, pre svega, i da je neverovatan čovek. Drago mi je što sam ga upoznao, drago mi je što sam mogao da ajde kažem, u neku ruku delim slačionicu, koliko god bilo, i sa njim tada u Manchesteru, a posle toga i u reprezentaciji tih nekih njegovih zadnjih godina. I tako da je vidan neverovatan čovek. Onda kad su ti rekli da zbog radne dozvole propada taj posao sa Manchesterom, jel si se osjećao onako malo prazno, jel ti se srušio svet ili si razmišljao nekom novom izazovu? Sećam se da je to bio početak decembra, ostalo je možda bilo još par kola u prvenstvu i jedna utakmica u Evropi protiv Šatjora, mislim kući. Da su oni tad javili, poslali dopis da nisu dobili radnu dozvolu i da se momentalno prekida saradnja, tako da sam ja sigurno u tom trenutku bio malo onako, što bi se reklo, mentalno nisam bio sav svoj, ali šta da se radi. Okrenuo sam se odmah svojim obavezama u Partizanu i završio tu sezonu kako treba. Otišao na pauzu i posle možda 15 dana potpisao za Fiorentinu. Kad se pojavila Fiorentina, ja sam rekao to je to. Ti se to dopadalo u prvom trenutku? Pa bilo je par ponuda. Ako se sećam dobro, i baš iz Italije su bili par ponuda. Tako da sam ja izabrao između tih neki ponuda Fiorentinu, zbog toga što su mi pričali mnogo lepo o Fiorentini, jer je Stevan Jovetić pre mene otišao u Fiorentinu, Nikola Gulan. I onda sam imao i njih tamo i odabrao sam Fiorentinu. Su oni, kako bih rekao, bili najviše onako zainteresovani za tu saradnju između mene i Fiorentine. Tako da sam na kraju odabrao Fiorentinu. O tome kakav je Firenze utisak ostavio na tebe, dovoljno govori naziv ovog restorana u kome se trenutno nalazi. Da, da. Ostalo ti u srcu. Pa, prvi klub, što bi se reklo, inostranstvo, onako dobar klub, stvarno neverovatan grad, jako lep grad, jako lepa Italija kao Italija, jako lepa zemlja, kultura, sve živo. Tako da i dobra ekipa u tom trenutku, bio je Joveta, bio je Gulan koji su mi mnogo, mnogo pomogli, Vlada Avramov, da ne zaboravim Vladu. I on je bio tu, tako da smo se držali zajedno, posle su kasnije dolazili, ne znam, i Matija Nasić, i Nena Tomović, Stefan Savić, tako da smo uvek nas je, što bi se rekli malo, Haris Seferović, bilo nas je puno. Tako da mnogo, mnogo lepe utiske nosim iz Firenze. Je li istina da je Mutu posle prvog tvog kontakta sa loptom na treningu zaustavio trening i rekao te nije ovaj Ferguson lud? Ne znam, sad to ne mogu da se baš setim ti detalja, ali stvarno mi je bilo lepo u Firenze i ozbiljna je bila ekipa i nametnuo sam se, što bi se reklo, odmah i prilagodio na tu ligu. Nije lako igrati u Italiji, posle nekih 6 mjeseci sam već krenuo standardno da igram. Jer je posle Prandelli, odlazak Prandellija, posle 6 mjeseci je došao Miha, pokojni. I Miha mi je odmah dao šansu na pripremama. Možda je to bilo i zato što se Joveta se u tom trenutku povredio, imao je povredu prednjih ukršenih ligamenta. Ja sam ja dobio šansu da igram tu sezonu, sam odigrao 30 i nešto utakmica. I tako da sigurno jako lepe uspomene, jako lep period za mene. A ti si vrlo brzo debitovao protiv Kaljarija. Debitovao sam odmah, ja mislim, posle možda 7 dana. Da. Jer su nešto, dosta igrača je bilo foređeni. Ja Prandelli imao tu neku, vodio se tom nekom logikom da mladi igrači, ja znam po Joveti, po Montolijevu, da kad dođu mladi igrači u Fiorentinu, onda neki period moraju da prođu rada sa njim da bi krenuli da igraju. Joveta imao probleme u početku i Montolijevu. Dosta igrača. Ja sam, eto, meni se namestilo u tom trenutku da čim sam došao sam debitovao i odigrao za tih 6 mjeseci neki 12-13 utakmica od 18 koliko je bilo. I tako da je onako bilo, ja sam ulazio na početku sa klupe sve i onda sam možda zadnje 3-4 počeo. Sećam se Bari, tamo, Sijena, kući, tako da dobro i lep period i lepa saradnja sa Prandellijem. Miha je znao da kaže gledam ljaju, vidim sebe kad sam bio njegovih godina. Zagotivio te odmah i... Pa ja i Miho smo imali neverovatan odnos. Neverovatan čovjek i stvarno jedna velika tuga i šteta što se desilo njemu. I ostaće urezan u srpskom futbolu, u italijanskom futbolu, generalno u svijetu su znali svi ko je bio Miha. Za mene jako bitan čovjek bio od početka moje karijere koji mi je jako puno pomogao. Tako da, jedan veliki gubitak i generalno ne volimo pričam puno o tome, jer stvarno, što bi se reklo, emocije prorade, emocije jako puno. Doći ćemo kasnije do one epizode sa reprezentacijom. Svaka karijera je sazdana iz lepih i ružnih momenata. Možda dva momenta koja bi voleo da zaboraviš, a ne možeš, su epizode i sa Mihom u reprezentaciji i sa Delijom Rosijem u Fiorentini.
taj meč sa Novarom, 2-0 za njih u 22. minutu, teška situacija za jedne i za druge, jednostavno vjerojatno je pukao film i tebi i njemu u tom trenutku i došlo je do onoga. Pa to se desilo, jer sam ja tu, Miha je otišao, došao je Delio Rossi, ja nisam puno igrao. A mi smo bili u nekom situaciji gdje smo se borili za opstanak, a imali smo stvarno ozbiljnu ekipu. I tako da ja nisam stvarno puno igrao. I ne znam da li je Joveta bio povređen i bio je Amauri tada. I onda počnemo ja i Čerči, igrao je 3-5-2. Gdje smo počeli ja i Čerči napred i onako 20 minuta Novara koja je već bila ispala iz lige. I onako vode 0-2 i on 20 i neku minutu menja mene. Ništa, ja spektakulno u tom trenutku nisam ni znao italijanskog, niti sam mu ja ne znam šta spektakulno on rekao. Ali reagovao kako reagovao čovjek, tako da desilo se to što se desilo, ne mogu da ja, što si ti malo prerekao, ja bih voleo to da možda se izbriša, ali šta da se radi, to je deo života, deo moje karijere i tako da sam zaboravio na to i to su neke stvari koje ne volim da se sećam iskreno. Rekao si Mr. Sei e un grande, si tako grande. Nešto da, e bravo, da, onda si mu malo aplaudirao i to shvatio kao ironiju. Pa kao neku ironiju, ali on već bio, što bi se reklo, ušao u crvenu, jer je u tom trenutku stvarno su bili rezultati loši i Fiorentina koja se bori za opstanak, koja niko nije očekivao to, tako da je moguće i to eskaliralo. Čak si rekao, neka mi skinu sa usana šta sam rekao, da. I ako se ispostavio da je to, završavam karijeru, dakle bio si ubeđen. To sam rekao u klubu, jer su ljudi iz kluba to, ljudi koji su bili na klupi čuli. Da. Šta sam ja mogao da kažem i šta sam rekao. Posle je taj čovjek koji je bio tim menadžer je rekao da ja sam ono nisam ništa u stvari ružno rekao. Da. Sreli ste se naredne sezone kao protivnici na meču Sampdoria Fiorentina. Ti si dao gol, imao si jedan gest za koji si posle rekao da uopšte ne bio upućen. Ma ne, Deliju Rossiju. Uopšte nisam, uopšte mi se stvari nismo ni sreli, ni pre utakmice, ni posle utakmice. Jednostavno sam odigrao tu utakmicu koja je nama bila jako bitna te sezone, da smo se borili za to treće mesto koje je vodilo u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Ja sam odigrao tu utakmicu kao i svaku drugu. Tako da nešto su posle je normalno, kao Italijani vole malo da što bi se rekla da dignu frku novinama, ali stvarno nije bilo upućeno niti njemu, niti bilo kome. Generalno radovao sam se u tom trenutku kako sam se osetio i to je bilo. Si prst na usta, kao, ali si time učutkao sve one koje su loše i pisali o tebi i komentarisali. Poznato je da nas kad odemo na stranu, generalno u Italiji je bilo, dešavalo se to mislim svima nama da ono bude malo se i Zingaro i to. Da. I onda mogu da je bilo zbog toga. Da. Zingaro, da, to su sad i Vlakovića isto ovaj prozivali, pre toga Mihu i... Da. E, sad ćemo jednog igrača iz Fiorentine, ali ja da ti bude možda malo lakše, potpiši po jednu sličicu iz perioda kada si bio u Firenci. Tako, eto ga Mutu pored tebe. Da. Jel te naterao da kupiš onaj Porsche već drugog dana nije, u Firenci ili si se sam odlučio za... Ma sam. Kako ti se menjala frizura iz sezone u sezonu. Da, i sezonu u sezonu. Poprimao si taj italijanski fazon. Malo stil. E, bravo. Koga ćemo iz Fiorentine u top 11? Ne znam, ja moram i ove to da stavim. Da. Evo njega si imao i u Interu posle. Ja ne imao sam u Interu, ali tamo moram. Što drugo. Da, super. Moram i ove to. Stavi. Ne znam kako ću igrati. 4-3-3. Sada nije može kako hoće. Pa da, stavit ću ga levo. Mogu on to levo. Mada nije to njegovo, ali moram i ove to. I drugi brat, sarađivali smo jako dobro na terenu i bukvalno znali smo se što bi se reklo ako zatvorenih očiju. I za mene je to šteta što nije napravio veću karijeru, mislim veću. Što nije više napravio povrede, su ga stvarno, ali to je možda najtalentovaniji igrač s kojim sam ja ikad igrao. Znači, bilo je stvarno neverovatnih igrača, ali taj njegov kvalitet, talent i to što on može na terenu ako je zdrav, kad je zdrav. Ona, mislim da, ne znam. Upiši ga slobodno. Pamti se one nezaboravne partije protiv Liverpoola, protiv Bayerna, u Ligi šampiona. On je, čini mi se, povredio ukrštane ligamente 2 dana nakon što je odbio Real iz Madrida. Da, bili smo na večeri baš zajedno u jednom restoranu u Firenci, gdje mu je Fali Ramadani rekao, bukvalno pred nama svima, koji imaš kao da je Real zainteresovan njega. I gdje se on nije ni, ja se sećam, nije se ni razmišljao.
u tom trenutku da kaže javit ću sutra ili prekosutra. Ne? On je bukvalno u tom trenutku rekao neću. Gdje smo mi onako bili stali i ja rekao što... Jesi normalan? Jesi normalan što pričaš? I on kao ne, neću, kao naš, tek sam tu 2 godine u Fiorentini. Želim da ostanem još malo tu, navikao sam se na Italiju, na ekipu, na grad i kao mlad sam za Real i nemam pojma, ta neka priča i na kraju odbije. I sećam se posle možda 7 dana smo bili na večeri, onako cijela ekipa, gdje mu je baš Adrian Mutu rekao kao je znaš da Real zove jedan put i kao šta ako se ne daj Bože povrediš ili tako nešto. I on se posle možda par dana povredi u krštenu ligamentu. Strašno. A bilo je rezona, mislim, to govori o njegovoj inteligenciji, da neće u tom trenutku... Slažem se da je bilo rezona, ali čujemo se, kad smo se čuli skoro zadnji put, ja mu kažem, rekao, sjećaš Reala, on kao, nemoj to da mi povinješ. Nemoj da me podsjećaš na te dane. Pre odlaska u Romu imao si vrlo ozbiljnu ponudu Čola Simeonea za Atletico Madrid. Jesi kaješ što to nisi prihvatio ili... Pa iskreno, tada sam... Tu sezonu sam u Firenci odigrao dobro, došao je Montella, gdje smo igrali dobar fudbal, došli su dobri igrači, gdje smo ostali samo iz te ekipe koje, kada se desilo to s Delijom Rosim, ostali smo samo ja, Joveta i Pasqual, layback, gdje su bukvalno doveli na leto jedno 15 igrača, ali ozbiljnih, došao je, ne znam, Borja Valero, Pizarro, Aquilani, Cuadrado, Gonzalo Rodriguez, Savke, Toma, ozbiljnu ekipu smo napravili i stvarno smo dobro igrali tu sezonu, generalno smo igrali lep fudbal. I onda smo na kraju sezone ja dao nekih 11 golova i 8-9 asistencija i bio sam na godinu dana ugovora, istek ugovora. Aha. Imao sam stvarno dobrih ponuda, jedna od tih je naravno bila od Atletico Madrida gdje sam bio na vezi sa Čolom koji me tada zvao na telefonu i možda se sad da kad bi se vratio, ali ne znam, iskreno bilo mi lepo, ne bi upoznao to ti. Tako da ne znam, iskreno ne znam. Ali možda kad bi se sad vratio nazad, isto bi bilo. Ne misliš da bi Čolova taktika uništila taj pa, duh? Pa o tome sam razmišljao iskreno najviše, tada. Jer Čolo ima tu njegovu taktiku koja možda... Ko pređe pola. Da. I na kraju Roma, opet nije ni malo loš izbor, dakle opet jedan veliki italijanski klub. Pamti se ona sezona gdje ste startovali sa 10 pobjeda, 30 bodova. Ti si dao golaciju u derbiju della Capitale i sve krenulo kao u snu. Da. To je bilo kraj prelaznog roka gdje sam ja bio u pregovorima sa Fiorentinom oko ili produžetka saradnje ili odlaska. Gdje je Fiorentino imao neke uslove da ne mogu, na primjer, Juve, Milan ili tako to. I onda su kao šta je ostalo iz Italije kao Roma. I onda sam otišao u Romu i stvarno smo, Roma je te godine, ja mislim, pre nego što smo došli mi, a bilo je nas par koji je došlo stvarno da su završili 8. Mm-hmm. I da su tad došli Maicon, Totti, Strotman, Gervinho i tako da je Benatia, mm-hmm. Tako da je bila stvarno ozbiljna ekipa i imali smo taj niz koji, ja mislim, još nije strušen. I dan danas je taj 10 pobjeda prvih. 10 pobjeda, 30 bodova, krenuli smo dobro, ali Juve je bio stvarno prejak tih godina. Juve je bio prejak, tada je Juve onako igrao neki čudan fudbal. Onako, branili su se svi na 30 metara, čekali kontru, neko tvrdo pozadi, ne možeš da prođeš. BBC možda, onaj bukvalno ne možeš da uđeš u šansu protiv njih. Ako imaš 1-2 po utakmici, gazili su te godine. Ono, ja mislim, te godine uzeli 100 bodova, a mi 87. Jest. I ti, na primjer, u Italiji sa 86-7 bodova, u 5 godina si 4 godine prvak. To je neka, što bi reklo, medija, onako, statistika Italijana. Prosek. I eto. Ali Juve bio stvarno prejak. Ali dobro, bili smo drugi, igrali Ligu šampiona, dobro ekipu imali stvarno. Osjećaj kad se da Lazio gol u tom derbiju, kad se pobedi? Neverovatan, stvarno neverovatan derbi. Što se kaže, onako stane ceo grad. Jer je to neverovatan događaj, mnogo bitan za na primjer, Totti i De Rossija koji su to osjećali na drugačiji način kao što smo mi, na primjer, u Partizanu osjećali to derbi sa Zvezdom, da je to nešto spektakularno. I moj prvi derbi go iz penala za 2-0, nevjerovatno uspomen. Kako si uspio da uzmeš taj penal? Pa sjećam se da je mene Ledezma napravio faul nadamnom u 16-tercu i da je on svirao, kad je svirao penal, lopta je već bila tu. I da sam ja uzao loptu, okrenuo se i gledao De Rossi, ali to ti nije bio na terenu. Aha. I onako na centru i krenuo onako i ja rekao,
mogu ja i on kao dobro. I onda sam ja postavio šutno i dao go. Dobro je bilo, dobro je na kraju spalo. Saradnja sa Rudijem Garciom? Sećam se, generalno, ta cijela avantura u Romi je bila fenomenalna. Što se tiče ekipe, uprave, kluba, navijača. Jedna euforija bila tokom cijele sezone, jer je Roma posle dugo vremena bila u vrhu i borila se, što se kaže, do zadnjeg trenutka za svu deto. I posebno tih prvih 10 pobjeda na početku, gdje smo bili prvi, i Rudi koji je donio dosta toga novog u italijanski fudbal generalno. Mi jedna dobra ekipa, dobra saradnja, stvarno dobar čovjek, čujemo se i dan danas. Tako da ovako, jako lepo uspomeno. Sad ćemo da upišemo igrača iz Rome. Tu je smuk. Opet će tu biti ovaj drame, ali već naziren koga ćeš upisati na osnovu ovoga što, njega, si, jel? Što si do sada pričao. Gdje si, jel si? Opet si pustio malo šiške. Da, ovdje već. Ovdje je bilo ospica. Da. Evo ga ovdje. Koga ćemo iz Rome? I na koju poziciju? Pa moram to ti ja. Bez njega prosto bez njega ne može da se zamisli. Pa, gledam posle gdje ću. Moramo ikona. Da. Biće mjesta lako. Biće. Znači da piši princa Rima negdje na neku poziciju. Stavit ću ovdje nešto tu. Neko on sarađuje tu s Javetom. Da. Ja sad ne znam da li je sa dva, ja sa dva tre. I malo loš tandem. Da. U špicu Joveta Toti. Ja sad opiši mi malo to druženje i tu euforiju kada ljudi na ulici vide Francesca Toti. Neverovatno, neverovatno. Ja mislim da on nije. Gledao sam i skoro neki njegov intervju. Bili smo stvarno dobri drugari, prijatelji, što bi se reklo. I onako držali smo se svi zajedno. Imali smo tu neku grupicu igrača gdje smo mi bili nas 6-7 po cijel dan zajedno. Mislim, kad bi bili karantini pripremili ili tako to. I nevjerovatan tip, stvarno, jedan normalan momak, čovjek, dobar čovjek, strašan igrač, nevjerovatan, nevjerovatno nešto. To što on vidi, to ja mislim ne može da vidi niko na svijetu. To je nevjerovatno nešto, taj talenat, taj pregled igre, šut. Da ne pričamo sad o fudbalskim kvalitetima Francesca Totija i jedna ikona Rome. Ja gledao sam, što kažem, baš neki intervju da dugo nije, niti može da prošeta, na primjer, centrum Rima, gdje je rođen njegov grad. Neverovatan čovjek i jako, jako lepo iskustvo sa njim i mnogo toga sam naučio od njega. Svi pominju tu panjenku koju je izveo na Europskom prvenstvu 2000. Kada je Di Biagio rekao, ovaj Stin Norman, kakva crna panjenka, kaže Van der Sar na gol. Gledao sam to skoro neki, oni Cannavaro su bili u nekom onako live onom, gdje su pričali nešto javno i kao da mu ovaj, da je on na terenu kad je bila ta protiv Van der Sara, da je on rekao da će da bocne. Aha. Gdje su oni rekli, fazon nisu vjerovali. I on ode s vanim i uradi to. To je pokazatelj kakav je šampion. To samo on može. To samo može. I niko više. Ta jedna sezona u Interu. Opet mnogo lepih utakmica, bilo je i golova, recimo protiv Napolija, ono u kupu, protiv Napolija si u prvenstvu dao gol, imao si opet dosta naših igrača, tamo imao si Jovetu. Pa zadnje isto, sve nešto u zadnjem danu prelaznog roka. Aha. Ja sam, kad sam potpisao za Inter, bili smo, ja sletao sam bio tad u Beograd, trebalo da bude ukupljenje reprezentacije. I u Beogradu sam potpisao za Inter, sećam se, krenula sezona, cijelu sezonu sam tu predsezonu odradio pripreme sa Romom, gdje su došli Džeko, gdje je došao Momo Salah, gdje je došli par igrači, bilo nas je puno gore napred. Tako da onako, sećam se da sam pričao sa Rudijem i da on nije bio za to da ja idem. Ali ja sam kad sam čuo za Inter, onako rekao zašto da ne, naš onako Inter veli klub. Najveći klub, jedan od najvećih klubova u Italiji. Plus i Joveta tamo koji me tad zvao kao aj dođi kod nas. Da je Mančo bio isto za to i cijela uprava Intera gdje su meni zvali i onako Roma se razmišljala u tom trenutku da li da me pusti tamo jer su to bili glavni konkurenti za mjesto koje vodi u Europi. I tako da smo, što bi se reklo, bila malo natezanja, ali na kraju se to završilo. Ja sam otišao na pozajmicu u Inter sa pravom otkupa. I odradio godinu dana tamo, dobra ekipa stvarno u početku. Ja mislim da smo do decembra prvi bili.
da je Juve bio drugi i onda malo problemi, malo mančo, kao mančo. Mančo čudna, što bi se reklo, glava. I tako da, eto, završili smo na kraju, ja mislim, četvrti. A bili smo stvarno imali dobru sezonu i dobro iskustvo, jedno lepo iskustvo. Igrao sam možda na najljepšem stadionu, generalno na svetu, San Siro je nevjerovatno nešto i stvarno sam jako srećan što sam bio deo jednog takvog kluba. Odigrao si odličnu utakmicu sa Romom, bivšim klubom, i tu te Manču onako baš ishvalio. Gde je posle toga puklo sa Manču? Pa imali smo Manču posle neko male nesuglasice na kraju sezone, gde sam ja već dva mjeseca možda pred kraj, gde je Deki bio. Deki je tad bio između kluba i uprave, onako, tu je održavao to što se dešavalo u slačionici. Spona između slačionice i rukovodstva. I onda je Deksa puno nama pomogao kad smo došli u Inter i ovom putem bi mu se zahvalio na tome. Stvarno je Deki bio jedan primjer za sve nas. I da smo ja i Manču poslije imali neke nesuglasice, tako da. Ali opet kažem, to su neke deo prošlosti, tako da ne bi puno o tome ni pričao. I onda sam ja zadnje dva mjeseca već bio dogovorio sa njima da ću saradnju, što bi se reklo, da nastavimo. Aha. Da su oni već trebali plate Romi, ne znam koliko je tada bilo, 11-12 miliona, i da ja ostajem u Interu. Međutim, ja i Manču smo imali na treningu nešto i na kraju odlučio Manču da ne dođe do saradnje dalje. Provodio si puno vremena sa Brozovićem, recimo. Ko je dobio te partije u basketu više, ti ili on? Pa igrali smo, bukvalno je bilo tu ja, on i Palacio. Aha. Palacio je igrao, ja sam video Palacio da sad igra... Igra, daj, to profesionalno košar. I onda smo šutirali svaki dan pre treninga u koš. Imao je koš i Dek je dolazio da šutira s nama. Aha. Gde smo bili nas trojica najbolji. I onda je bilo tu, uvek je bila frka ko će da dobije. Ali Broz moj brat, Broz strašan igrač, nevjerovatan, može da što bi se reklo, da trči tri dana. Aha. I bili smo po ceo dan zajedno, kao i Oveta, kao i Perija, kao i tu je bilo nas dosta i provodili smo vreme, jedno lepo iskustvo, čujemo se i dan danas, drugo smo braća, što bi rekli, i tako da. Znam da navija za San Antonio. Palacio. Ne, Broz. Broz, a i Palacio zbog Ginobile. I Palacio, a? Da, voli Ginobile. Aha, jesi imao neki omiljeni klub? Ja nisam NBA, realno, ja sam onako više voleo evropsku košarku, nešto NBA, ovo sad da. Aha. Sad da zbog Jokića. Ali generalno, kako se zove, ranije sam slabo pratio NBA. Aha. Generalno više Evropu, više volim evropsku košarku. Aha. Jer mi nešto NBA onako nema puno odbrane tokom ove sezone. Volim da gledam NBA kad je onako završnica i to. Aha. A generalno volim više Euroligu. Euroligu pratim svaku utakmicu, posebno Partizan. Aha. Neki gol u Interu za koji si posebno vezan? Pa dao sam taj prvi gol mi u Napoli. Poslije u kupu isto bio bitan gol za prolaz, ali... prvi gol u prvenstvu, lep gol, levo mnogo. Kupu ste ispali od Juventusa? Ispali smo posle polufinalu od Juventusa, 3-0 tamo, 3-0 kući i penali. Ispadnemo na penale. Manču nije teo da ubaci handu. Da brani, a? Da. Imao je zamenu mi kao sa klupe, ubaci handu, ubaci i nije teo. Ostao i Kariza. Aha. I promašio, ja mislim, Palacio. Aha. Ispadnemo iz kupa. Mena sjajan snimak sa treninga gdje si lomio handu jedno dva minuta, ti zamerio posle toga? Nije, handa je nevjerovatan isto. Bio je tu, da ne zaboravim handu, njega ću obavezno da stavim ili to. Kao golmana, aha. Handa i stojke, tu sam se razmišljao, ali handa je stvarno najbolji golman u mojej karijeri. I stojke isto je stvarno nevjerovatan golman, ali handa nešto nevjerovatno. Evo ti potpiši sličicu ovdje na Interu, pa upiši ovaj... Nešto je za taj. Nešto malo. I ovdje bi odvezlo. Hoćeš sad Handanovića ili ga čuvaš za poslje? Stavit ću ga sad. Piši ga, da, pa ćemo poslje da vidimo. Poslje vidimo šta ćemo. Da. Poslje Broz. Periša je bio isto tada. Tu je bio Vida. Tu sezonu, da. Ček, on je došao, je li došao tu sezonu ili posle kad si... On je bio sezonu pre, ali smo ga kačili, bio je do januara. E, onda je ostao da još pola sezone, da. Handa. Samir Handanović. Odlazak u Torino, opet na Mihin poziv, tako? Da. Ostalo mi je bilo još godinu dana sa Romom. Vratio se kući, onda su ovi iz Rome su me zvali ili da se produži saradnja ili
da dođe do prodaje. Spalletti je došao za trenera, Garcia otišao i onda je Spalletti, kako sam ja posle čuo, da je teo da ja krenem sa njima na pripreme, ali je to bio stav kluba da, jer sam ja imao tu transfer market otvoren i da su me teli dosta klubova i da su mogli, da je mogla Roma zbog finansijskog fair playa da uzme novac. I onda su stav ljudi iz kluba je bio da ja odem. Mm-hmm. I Miha je pravio pritisak, tada sećam se nevjerovatno, da me je zvao svaki dan da dođem u Torino, on potpisao za Torino i onda sam ja tu se razmišljao, oni su mi stvarno dali dobar ugovor. Što bi onako u tom trenutku najveći u istoriji Torina. Mm-hmm. I generalno i zbog Mihe koji je meni jako puno pomogao u karijeri i onako imao sam neku obavezu da odem tamo, da mu vratim, što bi se reklo, neki način, da mu pomognem da probamo da napravimo neke dobre rezultate sa Torinom. Da, Torino je sa Urbanom Kairom ozbiljan projekat. Ozbiljan. I dosta se ulaže i jaki su ugovori. Ulaže se dosta, jaki su i onako radi on to dobro. Radi on to dobro, voli da dovede mlade igrače i da ih proda, mada ja u tom trenutku sam imao 25 godina. I napravili smo dobru ekipu, imali smo malo problema pozadi, ali generalno smo igrali dobar fudbal. Jer Miha hoće da igra ofanzivno, uvek je hteo i onako nema taj strah. Poznajemo i njega kakav je karakter, tako da ovako igrali smo ofanzivan fudbal. Nismo uspeli da dođemo do te Evrope koja nam je bio generalno cilj. Ali na kraju krajeva lepo iskustvo, lep grad, dobar klub, stari klub italijanski koji je dosta ljudi navija za Torino, znamo i za tu nesreću koja se dogodila super, njima, da super. Se nije to desilo, možda bi Torino bio sigurno u vrhu italijanskog fudbala, tako da jedno lepo iskustvo, imao jako lep odnos i sa navijačima i ostao mi je u lepom sećanju, stvarno, Torino. Malo ljudi zna da u Torino je popularniji klub od Juventusa. Da. Ima da. Više navijača. Da. Za razliku od cijele Italije ili Evrope, gde je Juve u prednosti. Gol iz slobodnog udarca protiv Juventusa je ono vrhunac da. Perfekcije, da. Čini mi se. Da. Da, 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 da. Tada i posebno tamo na njihovom stadionu, onda mi ukrade i Guin tu pobedu. U 93. minutu. Daj Guin gol za 1-1. I završi se 1-1. Ne znam koliko nisu pobedili na Torino nije dobio Juventus na Juventus Stadium. Aha. Ajmo jednog igrača Torina. Evo si ovde. To je jedna sezona. Ti si zakačio i Vanju, je li tako? Vanju kako nisu. Da. Vanju, Saleta Lukić. Sale Lukić, da. Umar Sadik koji je posle bio u Partizanu. Da, posle bio u Partizanu, pa malo igrao on. Igrao Belotti. Belotti, da, evo ga sad u Firenci. Da, Galo. Pa ne znam šta biste. Mogu sam da stavim. Da, ne bi mogao Handu, mogu sam Sirigua koji je strašan ono. Da, i on. Ovo je li Janko što je bio isto... Ajde vidimo, a? Pa posle da, ili... Nemaš ideju sada koga iz Torina? Ne bi, ne znam gde da ga, koga bih. On je dobar igrač, Ansaldi. Cristian Ansaldi, da. Pa vidi, trebao će ti neko dole, sigurno. Pa vidit ću. Da, ajde razmislimo. Ajde da razmislimo, pa ćemo da vidimo. Da ne zaboravimo, da ne zaboravimo. Bešiktaš, odlazak u Tursku, opet onako iznenada, je li tako? Da, iznenada. Isto zadnji dan je prelaznog roka, stalno se sve dešavalo u zadnjim danima. Nešto sam ja tad u tom trenutku, odlazak Mihe, dolazak Mazzarija. Prvi šest kola ja na klupi. Mazzari dođe, promenio ceo sistem i onako... Pošto sam se ja vraćao nešto iz povrede i bio sam prvi 5-6 kola na klupi. Aha. I Mazzari onako iznenađenje za celu, što bi se reklo, i slačionicu i mene, generalno i za navijače, onako loši rezultati. I posle toga... Ja mislim da sam ušao protiv Fiorentine. To nisam trebao da uđem, ja onako ne bih... U patikama sam išao na klup. Aha. Jer sam znao da neću da mu ubaci, vidim kako je stanje bilo. I Fiorentina 1-0, sećam se kući 60 minuta i onda se okrene pomoćnik kao da odem na zagrevanje i uđem, namestim go Belotti odmah i odemo. I tad je bila, ja mislim da je to Mart bio, da je Krle bio selektor reprezentacije, da me zvao na okupljanje ako nisam igrao vamo.
i odem posle za reprezentaciju, vratim se, sećam se Kaljari tamo 0-0 poluvreme, ja na klupi uđem, dobijemo 0-4 i od tad sam krenuo da igram. Aha. I od tad me stvarno vratio i krenuo sam da igram i odigram dobro do kraja, ti 10-11 koliko je bilo utakmica do kraja. I popravim odnos i dobar odnos posle na kraju sve i odemo na svetsko prvenstvo. Vratim se sa svetskog prvenstva, pripreme, oni već počeli malo pre, smo mi imali dužu pauzu, vratim se na pripreme, malo opet neke nesuglasice između mene i njega, priča i onako dobijem ponudu Bešiktaša, gde sam ja u prvom trenutku nisam stvarno bio zainteresovan, iskreno. Sam, nije mi se išlo iz Italije, meni bilo lepo tamo, već onako godinama živeo tamo, navikao na kulturu, na grad, na jezik, na sve. Međutim, najviše je to bilo između relacije između mene i njega. Aha. I onako između mene i Mazzarija i odlučim da odem. Doček tamo je bio fenomenalan. Fenomenalan na aerodromu. I sezona prva odlična, druga onako, treća titula i kup. I posle ono godinu dana sam ostao na ugovoru sa njima. I tako da jedno lepo iskustvo, velik klub, neverovatno velik klub. Onako, ljudi misle Turska i to, ali je Beštaš neverovatno, neverovatno velik klub. Možda pričamo o nekoj infrastrukturi. Da je bio u tom trenutku, ne znam, kamp ili stadion ili tako to nešto na većem nivou što, nego, na primjer, Inter ili Roma ili Fiorentina ili Torino. Znači, ozbiljan klub. Jeste onako liga kao liga i generalno ljudi koji rade tamo je manji profesionalizam nego u Italiji. Ali generalno klub kao klub jako veliki, veliki navijači, neverovatni, stadioni puni, derbije tamo kad se igra sa Galatom i Fenerom, neverovatno nešto. Kao specijalista za derbije, za velike utakmice, nisi mogao da ne overiš i tamo istambulski derbi. Da, odmah prvi derbi sa Galatom. Prvi iz penala isto. Da. Prvi derbi iz penala. Jedno nisam dao Inter Milan i Partizan Zvezda. Zvezda Partizan, da, da. Ali dao sam taj prvi gol, sećam se, kući za 1-0 s penala i nevjerovatno se će. Onako, stvarno je mnogo, jako lepo igrati u Turskoj, te posebno te derbije. Ali sam uvijek više volio da igram tamo. Naprimjer, Galata Bešiktaš ili Fener Bešiktaš, ili je nevjerovatno onako pun njihov stadion, oni naprave nevjerovatno atmosferu u gostima i uvijek je onako pritisak jako, jako velik. Ja volim te utakmice, tako da sam... I muk kad im daš gol ili kad povedeš. Da. Ajmo jednog igrača Bešiktaša. Uf, strašna ekipa. Strašno velike imena su bila kad sam tek došao. Onda su posle 2-3 mjeseca svi krenuli da polako idu. Oni su počeli da mlađi, bio je Pepe, bio je Adriano, je strašan igrač. Adriano što je bio u Barceloni, bek. Mogu je da igra levog, desnog beka. Mogu da igra u sredini, ali stavit ću Pepe. Pepe, da. Da, moram Pepe. Pored Krstajića. Pored Krla, tamo posle vidu. Pamti se ono utakmice gdje si dao 2 gola i 3 asistencije protiv Rizespora. Mislim da ste dobili nešto 7-2 ili da, tako 7-2, nešto. Da, 7-2. Ali 5 golova je bilo tvoje. Stavit ću Pepe. Pepe pored Krleta. Je li prgav onako i na treningu? Pa, na treningu? Kad si igrao futbol, nevjerovatno je prgav i nevjerovatno oštar. Aha. U svakom duelu, na treningu, ali ovako van terena nevjerovatno, nevjerovatan, kao da je druga ličnost. Znači, jako miran, povučen momak, korektan, dobar, voli da priča, da se šali, da se smeje, onako, nevjerovatno. Ali promjena ta van terena i na terenu je nevjerovatna. Na terenu je onako, što bi se reklo, pretvori se u životinju, znači i na treningu isto. Znači, to je to što bi onako rekli neki narodski puca na sve strane. Dr. Jekyll i Mr. Hyde, da je potpuno drugačija osoba. Sećam se, ima jedna anegdota za njega, kad smo igrali tamo. Aha. On je otišao iz Bešiktaša i igramo tamo Srbija-Portugal, 1-1. Ja mislim da je Duća Tadić iz penala dao gol. Ja sam igrao zadnjeg veznog. I Pepe igrao tada i posle utakmice mi se pričamo, ja i on onako tu i on za Mitra. I kao, moguće da je ono, za Mitra, kaže, jel moguće da je ovako jak? Ja sećam svaka duga kako bi stojke, ili ne znam da li je Dmitar branio Dmitrović, da je kako ispuca, Pepe se zaleti, udari u Mitra, Mitra mu primi na grudi. I ovaj kaže, posle meni. Onako pričamo mi, on kao, u toku razgovora se dotaknemo te nešto temi, on kao, jel moguće da je ovaj kao ovako jak? Od čega je sazdano, da. Je li imaš iz Kara Gumruk nekoga igrača za top 11 ili...
Pa ne bi da to sad. Bolje da preskočimo to pa ćemo vidjeti poslije. Da, dobro. Novi Pazar? To ne bi dirao. To sam rekao danas. Rekao, neću da diram to da se neko ne ljuti. Ja, tako, dobro. Pa generalno igram s tim momcima, stvarno su neverovatni momci. Ja pozdravio bih ovom prilikom. Dobra grupa, stvarno neverovatni momci i dobri igrači, stvarno. Za ovu ligu mislim da imam ozbiljnu ekipu i da možemo da jurimo tu željenu Evropu i imam i mladih igrača koji mogu da naprave stvarno ozbiljne karijere. Aha. Reprezentacija, debitovao si protiv Bugarske u Sofiji. Da. Mislim da je Pižon bio selektor, ili tako? Da. Kako je bio osjećano prvi put obučeš dres? Neverovatno. Sjećam se tada sam bio u Fiorentini i da sam krenuo da igram kod Mihe. Miha je bio trener i da posle jednog treninga smo završili, a nisam ni znao da sam dobio poziv. Aha. Ja ne znam kad je bio, da li je bio avgust ili septembar taj... To tako nešto okupljenje. Kraj godine. Tako kraj godine. Da, septembar, oktobar. Već je Moguće. Pižon zamenio Antića. Antića, da. I onda je, kako se zove mene, mi na parkingu, pošto je Fiorentina tad nije imala svoj kamp, sad Fiorentina ima neverovatan kamp, napravili su neki novi kamp i mi smo sve radili na stadionu, u slačionicama na stadionu Atremio Franki, tu smo se preslačili, onda smo putovali onako... Onim malim kombijem, što bi rekli Italijani furgone. Aha, aha. I onda smo putovali do nekih terena koji su bili tu blizu i mi smo... Parking kod kola je bio ispod tribine, bukvalno, gdje smo mi, ja krenuo onako ka mojim kolima i Miha, kako je već bio u svojim, onako krenuo, otvori prozor i kao zvaćete kao Pižon za reprezentaciju sad za ovo kupljenje. On je ja onako, jer su valjda oni kontaktirali tad bili Mihu i tako te neke stvari i onda sam dobio poziv. Tada, 18 godina, mislim, možda ušao u 19. Dolazim tamo onako, ne znam, Žiga, Panta, Vida, aha, Milijaš, Koki, Bane. Koki i Bane su tad, što bi se reklo, bili najmlađi. Aha. Neverovatna ekipa, neverovatno iskustvo. Onako, predstavlja svoju zemlju, možda najlepši trenutak u moje karijere. Jeste. Sigurno, i to debitansko utakmice, jer sam ja mislio, onako, bit ću samo pozvan. Mhm. Onako, znalo se tad u tom trenutku ko je sve bio u reprezentaciji, gdje je bio Žiga, Lane, Krasa i sad. Ja dobijem poziv i par treninga i pred Bugarsku i ja sećam, meni kaže mi Piki, kao igraćeš kao od početka. Ja ne mogu da veram. Igrao ja, mislim, ono, gledao sam ih, što bi se reklo do juče na TV, onako, svetsko prvenstvo je to tad bilo posle ono... Posle Afrike, da. I onako igram ja iza Žige. Nevjerojatno iskustvo, stvarno, i pamtit ću to ceo život. Miha je posle toga preuzeo kormilo. Bili smo zajedno u St. Galenu kada je došlo do onoga, sećam se tog treninga kada me port parol Saveza Bošković dao onu informaciju da je došlo do tog nekog, nazovimo ga nesporazum. Da. To je posle Španije bilo, je li tako? Ja mislim da je bilo posle Španije, ne mogu... Da, posle Španije, ali dobro, to su stvari... Jeste li potpisali kao da ćete pevati pa himnu? Pa to se nešto bio, imali smo neki kao... Nešto smo dobili da treba da se potpišemo iskreno, ja sada pričam, ja ne znam da smo... To ja mislim niko nije ni pročitao, ali onako... To je generalno neki nesporazum koji ja ne volim da se vraćam na to. To su stvari koje su se desile, zaboravljene i što bi se reklo, svi smo nastavili dalje i... Kasnije su se desile lepše stvari. Jeste vratio se kod Drulovića za onu utakmicu u Dublinu protiv Republike Irske. Da, Drula. Da. I onda dolaze one kvalifikacije, pretpostavljam da je gol protiv Albanije onako jedan od najdražih u karijeri. Sigurno. Velika tenzija tada. Jer je to, ja mislim da je bio Dik, advokat, pa posle je došao, posle Dika, Čure. Da, i onda moj povratak opet, jer mene Dik posle prvog okupljenja posle nije zvao. I posle je došao Čurčić i bili su oni Savo, seća se, kod mene u Rimu, gdje smo imali jedan sastanak u jednom restoranu, posle utakmice, oni su gledali moju utakmicu i posle toga smo pričali u jednom restoranu i gdje mene Čure, što bi se reklo, predočio kakve stvari očekuje od mene u reprezentaciju, gdje smo se odmah složili, ja se vratio i počeo da igram i onda se desila ta Albanija gdje smo tamo... Što bi se reklo, značaja nije bilo rezultatski, nismo mogli da se plasiramo na evropsko prvenstvo, ali jako bitna utakmica, jako velika je bila napetost tada. Bukvalno smo onako, mi smo bili neki osjećaj smo imali da samo da počne, jedva smo čekali da počne iskreno. I onda počelo, završilo se lepo. Cijelu utakmicu smo stvarno dominirali, dobar je bio teren, dobro smo igrali i onako pred kraj smo ih, što bi se reklo, probili gdje sam ja
asistirao Kokiju i on je onako dao dobar gol. I posle kontra ta neka gde sam... Koju si sjajno završila, onako tehnički, u tvom stilu. Da, da. Za 2-0, nažalost, Albanija je otišla na evropsko. Da, Albanija je otišla, mi nismo, da. Ti si Albaniji dao gol i u omladinskoj reprezentaciji, sećam se. Da, dao sam, ja mislim, dva tamo. U pobedi od 5-0, moguće su bila i dva. Moguće dva. Da. Ali su ti još redovnije mušterije od Albanije bili Litvanci. Da. Mislim da si im svaku utakmicu... Stalno sam njima dao gole, pa zato ja kažem, stalno sam njima, ili ja ili Mitar. Da. Generalno s njima ili ja ili Mitar, Mitar ili ja ili Mitar, ali namestilo se tako da sam stalno njima dao gole i da su generalno stalno oni padali s nama. Mislim, godinama unazad stalno su nam oni nešto u grupu bili ili poslije Liga Nacije i u kvalifikacijama stalno su bili oni. Eto, pošto Pepe nije znao, znaš ti u čemu je tajna Mitrovih golova i svega ovoga što radi reprezentant? Pa Mitar je nevjerovatno. Nevjerovatno, nevjerovatno nešto. Ja kažem, ne znam ni sam, ali Mitar je toliko bitan. Mislim, to vidi svaki čovjek, ne treba ja da pričam, sam igrao tu 10-11 godina u reprezentaciji, stvarno, nevjerovatno je nešto šta Mitar radi. Šta radi samo, ne to što toliko koliko daje, što daje golove, to je jako bitno, normalno, i donosi prevagu i rešava utakmice, ali koliko doprinese on reprezentaciji na neke druge načine, eto, to su neke sitnice gde uvek kad nismo znali šta, onako duga na Mitra i on to zadrži gore, bije se sa njima, radi jako za ekipu, mnogo, mnogo, mnogo je bitan i to što Mita radi, ja mislim da to nikad niko nije radio u reprezentaciji. Znači, bilo je ozbiljnih igrača i ranije, ali stvarno Mitar radi neke nevjerovatne stvari. Mnogi ne kapiraju koji je smisao tog podviga. Znači, taj Bobekov rekord je bio na snazi pola veka. Da, da. Znači, on je oborio rekord i nakon toga nastavio da rešeta mreže. Znači, ko zna kad će se zaustaviti. Kad će da stane. Da. Nevjerovatno, nevjerovatno je Mitar. Mnogo jako, ja kažem, jako, jako bitan za cijelu igru reprezentacije. I ja vidim, on i kad nije davao golove u Fulamu, na primjer, jedno vrijeme nešto nije manje igrao. Sećam se, on dođe u reprezentaciju i kao da prijamo, generalno mu prija ta cijela atmosfera tamo i stvarno nevjerovatne stvari radi. Bio si važna karika u Rusiji 2018. ali ostaje žal zbog tog svetskog. Startovali smo pobjedom, ono što svaka reprezentacija poželjeti može, znači sa tri boda i onda ta Švajcarska. Pa ja mislim da je to maksimum za svakog fudbalera što može da mu se desi u karijeri, to svetsko prvenstvo. Iskreno, znači možda najlepši mjesec dana u mojoj fudbalskoj karijeri. Atmosfera neverovatna između nas, onako, pripremili smo se jako dobro, odigrali dobro prijateljske utakmice, počnemo jako dobro, dobijemo prvu utakmicu i onda se desi to što se desi protiv Švajcarske. Vodimo 1-0 i oni izjednače 1-1 i onda je bio, sigurno je bio penal nad Mitrom, da je on to svirao, drugačije bi bilo. Sigurno da smo tu, pa, znaš, neko kaže mogli smo da je ostalo 1-1, ali opet kaže mi smo trebali da igramo tu treću sa Brazilom, mi smo znali da će ta utakmica protiv Švajcarske da bude ta neka prekretnica šta će da se dalje dešava u grupi, realno. Nije očekivati da mi sad dobijemo Brazila ili izvučemo bot, jer je Brazil u tom trenutku bio prejak. Ali ko zna šta bi se desilo da smo mi pobedili Švajcarci i dokle bi mi stigli. Možda bi se čak i desilo to što se desilo Hrvatima, nikad se ne zna. Jer njima oni su stvarno napravili jedan veliki, na primjer, uspeh, a prošli su, znamo i kako, ne i na penale i neke stvari na tim takmičenjem moraju da ti se poklope u datom trenutku. Nama se, na veliku žalost, nisu poklopile, ali opet kažem, jedno veliko iskustvo, nezaboravnih mjesec dana, druženje između nas. Predstavili smo svoju zemlju, pokušali smo da predstavljamo u najlepšem svetlu i nismo uspjeli da prođemo tu grupu, ali nadam se da će sada, evo, imaju šansu na evropskom prvenstvu da će ostvariti dobar uspjeh. Da li misliš da protiv Švajcarske stalno padamo više na psihološkom planu nego bilo kom drugom? 6 mjeseci se govori u medijima i svuda o Đaki i Šaćiri, onda dođe utakmica i upravo nam šaka i Đaka i Šaćiri i presud. Stalno se priča što ti kažeš o tome, o njima dvojici, ali generalno nam ne leže Švajcarci. Ja to mislim stvarno, da nam ne leže što je rekao, na primjer, Koki. Posle utakmice tamo, kad smo izgubili od njih 2-1, kaže 10 puta da smo igrali sa njima, još 10 puta, ja mislim da bi još 9 izgubili. Tako osjećaj neki neverovatan da nam ne leže. Onako mi povedemo 1-0, Mitar da strašan gol i poluvreme i onako drugo uđeš malo. Ali opet kažem, to je sve neki detalji odlučuju te neke utakmice. Detalji, sitnice, gde on ode da gleda VAR, očigledan da dva igrača drže Mitra i on neće da ode da gleda VAR. Mislim, u tom trenutku tek je stupio na snagu VAR, ali dobro, kažem, nemam pojma.
ko zna šta bi se desilo da je svirao taj penal. Koja si zaduženja imao protiv Brazila? Šta ti je bio zadatak? Protiv Brazila, protiv... Ja ne znam ko je, Kazemiro, ja sam bio na Kazemiro. Aha. A Matke i Sergej su na Kutinju i na... I Paulinja. Paulinja nam da gol, onako iz drugog plana, Kutinjom gurne. Ja mislim da smo najbolju utakmicu, generalno, odigrali protiv Brazila. Aha. Mi. Jer smo onako igrali i onako znali smo da nema šta da izgubimo, da moramo da igramo otvoreno i da pokušamo da nametnemo naš stil igre. I stvarno smo igrali, po meni, najbolju utakmicu protiv Brazila. Imali smo šansu u drugom poluvremenu da je Mitar, kad je Mitar onako sa 4-5 metara šutno, kad je Thiago Silva, ja mislim, sa linije izbacio. I onako tu da smo dali gol, već bi bilo. Jer su onako oni, generalno Brazilci su, po meni, i zbog toga ne prave neke ozbiljne rezultate na svjetskim prvenstvima, zbog toga što su onako nekako nonšalantni, onako više se zabavljaju. Nisu mi onako profesionalno na terenu 100% i onako... Kao Francuzi, recimo, kao Francuzi ili Nemci, Italijani, jest. koji za svaku loptu, što bi se reklo, onako grizu. Aha. Ovi su više onako, nemam pojme, jer po meni zbog toga ni ne prave neke rezultate. Mogli smo možda, ali šta se radi u tom trenutku, Brazil je stvarno prejak. Prejak, velik zalogaj za nas i nismo mogli da dođemo do nekog rezultata ozbiljnijeg. Ajmo u jednog igrača iz reprezentacije sa kojim nikada nisi igrao u klubu. Kako malo? Oprostio si se protiv Mađarske u Budimpešti, mislim oprostio, uslovno rečeno, to ti je bila posljednja. U dresu reprezentacije. Mitar Koki. Golova si dao Azerbejdžanu, Jermeniji, Albaniji. 9, ja mislim. Boliviji, Crnoj Gori, Litvaniji, Kini, Južnoj Koreji, one dve prijateljske utakmice na onoj turneji. Sad je onaj najslađi deo posla, znači popunjavamo te pozicije u timu, ali za početak jednog iz... Neće valjda niko ne ljutiti. Neće, ovo je više... Bitno je ti njih sve pomenuo u emisiji, to što nismo na tabli... A kako, to je... znaš, ima strašnje bilo, posebno ta generacija kad sam tek debitovao, od Žige, Krase, Laneta, Pante, da. Miljaš, Deki, Vida... Ne zaboravim nekog. Da, ti si zakačio sve njih. Sve njih. Deki je nastavio posle Južne Afrike još jedan ciklus. Da. Igrao je onda u Sloveniji onako, kad jest. Smo... Jeste, i oni Vida, da. Kad je promašio Vida penal. Da. Stavit ću za početak da popunim ovamo Kokija. Levi bek Kolarov. Da. Aha. Koki. Bravo. Pa ću da vidim poslije. Da. Jer onako najbolji levi bek s kojim sam ja igrao u karijeri. Mm-hmm. Nevjerovatan. I sa razornim šutem levom ovako nogom. Ovako smo privatno i u Repci bili onako... Aha. Dobri smo i prijatelji, drugari, bili smo po cijel dan zajedno i... Aha. Veliki profesionalac, dobar čovjek pre svega i... Strašan igrač. Traže se još uvijek i oni Toti, recimo, nisu odlučili šta će da rade posle fudbala konkretno. Šta misliš da bi im najviše prijalo? Ono, pa ja mislim da će obojica da bi se najbolje snašli tu u nekim, što bi se reklo po znacima navoda, direktorskim foteljama. Aha. Iskreno, da ih ne vidim ni kao trenere, ni kao sad, ne znam, Predsjednik je bukvalno, ali onako ta direktorska neka mesta, ne znam, ili generalni direktor. Da znaju da prepoznaju talent. Znaju da prepoznaju sigurno talent. Bili su veliki igrači i mislim da će posebno Koki, da će biti dobar sportski radnik. Mm-hmm. E sad traži se još malo u tome. On je nešto bio sa Pizom, je nešto i onda je kratko trajalo, ali mislim da će biti jako dobar sportski radnik. Mm-hmm. I on i Francesco kad dobiju svoju šansu, naravno, i kad se desi to. I kad mislim donesu, da će to biti jako brzo. I kad oni donesu odluku. I isto kad sam mislio i za De Rossija. Aha. Da će biti, ali ga nisam ni njega video u trenerskim vodama, vidiš. Dobro je počeo. Što bi se rekao, odlično je počeo. Imao je to prvo iskustvo, pratio sam ga sa Spalom. Da nije imao neke ozbiljnije rezultate, ali sa Romom igraju jako dobro, gledam svaku utakmicu i vidim stvarno da su promijenili totalno stil igre nego što su igrali kod Mourinho. Igraju jako bolje, ofanzivnije i igraju za gol više i sigurno... I on je doneo taj neki entuzijazam i navijača i u slačionici, znam kakav je u slačionici, tako da
sigurno da će i oni biti jako dobri sportski radnici. Da, bitno je kad te masa prihvati, a i De Rossi, to ti imaju tu energiju da privuku. Da, imaju tu energiju da privuku, normalno. Jer nije lako posle Mourinha, pogotovo što su navijači, čini mi se, uspostavili sjajan odnos sa Mourinhom. Da, imali su sjajan odnos. Yes. Jedini koji je, pa mislim da su i to ljudi iz kluba pametno odradili, jer jedini koji je mogao posle Mourinha da donese neki mir je bio Danilo De Rossi. Jest. Ajde da popunimo sada te pozicije. Znači, sada možeš igrati iz bilo kog kluba. Da. Znači, može iz Partizana. Dobro, sam rekao da ću Majka. Majkon. Majkon, dobro. To Deki kaže, kaže to je zver. Zver. Da, to zver. Krene po desu. U svakom smislu, i van terenu i na terenu. Aha. Neverovatan. Majk, mnogo nam je doneo. Znači, on je imao, na primjer, jednu priču. Tu prvu godinu je imao problem, on je imao problem generalno sa kolenom, sa hrskavicom. Aha. Da li je desno ili levo sad ne znam, ali znam da je imao jako veliki problem i da nije puno trenirao. Uh-huh. Znači, desilo bi se da nekad od ponedjeljka do petka ne izađe ni jedan put, onako trčkara u krugu, malo i to. I sećam se da mi on jednom, on rekao, sedeli smo kod njega kući, ja i on, i nešto pričam i on kaže, znaš ti da sam ja ove sezone primio 40 ja mislim blokada. Onih tih da bi mogao da odigra utakmicu. I ne znam, on je trenira 3-4 dana i izađe i 100 puta gore dole. Neverovatno. I onako smo stalno izlazili preko njega, jer je tehnički neverovatan, ima taj korak, inteligenciju, dođe gore, on je dao golove kao bek, ne znam koliko je dao golova. Ozbiljno neverovatan igrač, jako dobar momak. Provodili smo jako puno vremena, ja i on zajedno. Jer je on pre toga bio dobar s Dekijem u Interu i onda je voleo nas sa Balkana generalno. Aha. I sa Pandevom, tako da mi je pričao te neke njihove anegdote i ja i on smo stvarno provodili te dve godine jako puno vremena za njega. Ja znam, on je Deki za njega rekao da je dobio ime po Michaelu Douglasu. Da su roditelji ono voljeli Michaela Douglasa, a onda nije Michael nego Majkon. Čini mi se da mi je za njega rekao. Ali zamisli bekovski tandem Koki i Majkon. Koki i Majkon. Po boku. Plus mogu da terorišu golmane sa svojim udarcima. Sad fali nam, u vezi nam fale gore igrači. Imam gore dilemu ja veliku. Gore ću ostavim ili Mitra ili Džeka i Kardi. To mi je lično 4-3-3, ali tako? Pa 4-2-3-1 ću ostavim. Teo sam 4-3-3, ali moram jedino njega ostavim špica, ne mogu da ću Džeka. Da, može i 4-2-3-1, tačno ispred Totija sada nekoga. I onda imamo Joveto Totija i još jednog. Ovdje ću ostavim Oma. El desno mi nema tu ko. Salah. Mo Salah, aha. Pa da, malo, mislim, igrali smo, on je došao u januaru, ali nije mogao da igra u Romi. Dobro. U prvih 6 mjeseci. Onda je odradili smo pripreme zajedno. Dobar momak, stvarno neverovatan i onako nije slučajno što mu se ovo desilo. Bio veliki profesionalac, radio puno i... Super, sjajan izbor, ako ste igrali bar jedno zajedno u... Pa da, igrali smo onako, ali nismo igrali sad zvanično, ili može ili... Pa može, mislim, šteta se takvo ime ne stavi u pa principu, meni, treba da jel, ako, bar jednu da ste odigrali zvanično, bilo bi dobro, znaš. Pa ja mislim, on je bio tu 6 mjeseci, trenirao sve sa nama, ali nije. A onda mogu sa neku drugu. Sad ću Broza tu onda. Eto, Brozu, da. Broza ću ostaviti, može on to, u Interu to igrao desno ponekad. Jel mi dole posle Broza, moram Broza. I ok, on je preko snove na poziciji onog... Da, ovde, da, ali ređiste, on je u početku, sjećam se kad sam ja tek došao u Manče, tu su igrali Medel i Melo i Kondombija. Aha. I onda je Broz igrao tu, ali više i onda ga je pomerao i desno. Aha. Super, pa može, Broza tu. Može Marcelo, da, tamo. Ti iznenadio kad je otišao u Saudijsku Arabiju? Pa, jeste, iskreno jeste. Čuli smo se bili, ali jeste, iznenadio me, ali opet, kažem, to su neke stvari koje se u fudbalu dešavaju, koje ne mogu da se odbiju, da. Iskreno. I onda vidimo šta se radi generalno sa tim ponudama tamo i generalno ta liga postaje jako ozbiljna. Mm-hmm. I tako da vidim da dosta igrača ide sad. Koliko će to trajati, ne znam, je li jedno vrijeme to bilo u Kini. Yes. I onda se polako počelo se gasi, ali opet kažem, Evropa je Evropa. Kini je samo odjednom puklo. Da. Vidjet ćemo za Saudi. O, šta imamo ovamo muke. Hvala nam špic. Centravanti. I dvojica ovdje. Dole Pjanić, Nangolan, Deki, Matke, Sergej. Sergej je nevjerovatan. Aha. Ja mislim da je Sergej najbolji igrač reprezentacije Srbije za njih 10 godina. Računjeć je Mitro. Uh-huh. Za mene. Strašno. I žao mi je što se nije oprobao u većem klubu.
dobar je momak i dobri smo prijatelji, ali kažem, žao mi je što se nije oprobao u većem klubu, jer je, mislim da je mogao da dođe na nekom nivou preozbiljno. Ali ostaje u Laciju godinama i sad je otišao u Saudijsku Arabiju, opet kažem, isto kao Broz. To su stvari koje nisu mogle da se odbiju sa finansijske strane, ali kažem, žao mi je što nije bar jednu godinu osjetio neki veliki klub kao što su, ne znam, Inter, Juve ili yes. Pariz ili Manchester ili tako nešto. Potencijal ili je zaslužio to, nevjerovatan potencijal. Da, može da igra sve u tom sistemu 3-5-2, ne znam. Kao da, šta da. Da, to je iz Torina, moramo jednog, da, to je obavezno. Aha. Ako moram, onda će stavim Belotti, a šta da radim? Alamo mi. Galo. Pa moram onda njega. Galo, Belotti, da. Ja nemam koga u sredini istorije. A nemam koga u sredini. Ovamo su mi Džeko i Kardi i Mita. Moje fake. Duci Vlahović. Saudi. Burak Ilmos ima dosta. A stavit ću ovdje Belotti. Kao špica? Pa šta? Pa može, super, da, on to može da odigra fenomenalno. Ni on je nikako ovaj... Ako moram to. Nikako nije ovaj eksplodirao onako kako su mislili kad pa, je počinjao igra? Kako su mislili, nije. A tu sezonu sa mnom, zajedno Miha, kad je tek došao, on je stvarno odigrao neverovatnu sezonu tu prvu. Ja mislim da je dao bio 28 golova i 3-4 u kupu. Da. I da je odigrao fenomenalnu sezonu i da ima ozbiljne ponude. Kako se sjećam Arsenala, Evertona i ne znam, i ozbiljne su bile i cifre da je Kairo. Uh-huh. Kao što je Kairo poznat po tome da on esagerato, što bi rekli Italijani. Preteruje, i preteruje, i onda tražio 100 miliona, ovi su davali, ne znam sad koja je cifra bila u pitanju. Stvarno je, ja sam mislio da će da napravi iskreno bolju karijeru, malo je stao, jer je moguće da mu je na psihološkom planu bilo, zasitio se bio dosta tog Torina i godinama je bio u Torinu i onda je na kraju otišao u Romi. I nije imao loših utakmica, pratio sam malo sad u Fiorentini, opet lepa karijera, ali mislim da je tada, poslije te godine, otišao iz Torina, da bi jako puno, mislim, jako puno za njega bolju karijeru napravio. Da je, na primjer, otišao neku Englesku tada u Arsenalu ili Evertonu, koji je imao te ponude, imao i Milano, ja mislim. Ali eto. Pogotovo što je reprezentacija kuburi sa špicom, i to ozbiljno kuburi, italijanska reprezentacija, onda je tu mogao da vidi sebe. Mogao je tu da vidi sebe, onda, ali on je bio tu sa Immobileom zadnjih godina, ali opet nije po mom mišljenju, nije napravio onako to što se očekivalo od njega. Što je mogao, da. Još dva zadnja vezna. Eto, Belotti je zauzeo mjesto Icardija, to je sada. A ne, stavio bi Džeka, ja prodat. Tu ili Mitra. Da. Ne bi Icardija, morao sam njega. Stavit ću, naravno, neka dva zadnja vezna. Da, pa. Stavit ću Mireta. Pjanić. Aha. I stavi još jednog pa ćemo da kratko nešto ima. Pjanić i... Isto majstor futbala, znači svi kažu, kad majstor. Je bio u formi, to je ono Juve. Ja mislim da je u onom trenutku kad je bio Juve, bio jedan u pet sigurno najboljih igrača na toj poziciji na svijetu. Jer stvarno igra nevjerovatno i u Romi igra nevjerovatno. U Romi je više igra na kosmicu, što bi rekli Italijani Mezzala, ali je posle njega je Allegri vratio na zadnje kvezno. Ali generalno smo drugovi nevjerovatni, mislim, prijatelji. Aha. Čujemo se stalno i onako provodili smo puno vremena i leta provodimo zajedno. I kao čovjek je, tako da smo ostali uvijek u ono... Desilo se poslije i Rome da je on otišao u Juve, ja u Torino i tako da smo bili po cijel dan zajedno. Aha. Jel tamo nema problema sa navijačima kada vidi igrače Torina? Nema, iskreno. Kao što si ti malo pre rekao da ceo grad, generalno, 90% Torina navija za Torino. Aha. Juve ima više navijača što se tiče Italije, generalno, ali u Torinu jako puno ljudi navija za Torino. Tako da nema nekih velikih problema. Mislim, više ima problema, više zbog navijača Torina, onako ovi Juventusovi su lagani. I taj drugi? Spravim. Razmišljam De Rossi. Na Angolan je bio. Da, Rađa. Kakav je to? To je strašno nešto. Deki, Matke, Sergej. A, da se ne naljuti. Ali iz reprezentacije si već popunio Da. Popunio mesta sa Kolarovom, da. Da. Stavit ću DDR, ajde. DDR, da. Daniel. Jednako smo pričali o njemu. Da. Ovako.
Pa pazi njih dvojicu, Pjana i... Pjana i on. Kao dva zadnje mjesta. Da, eto. Da, sjajno. Ovdje ću stavim Vidu. Aha. Kao u Zagradi, onako Vida. Komandant. Da, Nemanja. On onako... Aha. Pošto mora da se upiše ime trenera, obično kada radim emisiju sa gostom, mogu da naslutim koga će upisati. Evo, kod tebe to ne mogu, recimo, da... Pa, znaš, baš me zanima koga ćeš. Ja uvijek biro njega i to sigurno Miha. Miha, aha, sjajno. Jelino bi on mogao ovako ove igrače da vodi. Ne bi, od ovih drugih ne bi mogao niko. Stavi tu, ali na tore. Miha. Siniša Mihajlović, sjajno. I sad podini tablu kameri, kolega Stanković će ti objasniti, pokazati koja kamera, ova ovdje, da, i pročitaj taj tvoj fenomenal top 11. A ništa, na golu Handa, Krle, Pepe i Vida, to je ta trojka koja bi jedan mora da se mijenje, ne bi se valjda ljutili. Majkon, Koki, Pjanić, De Rossi, Toti, Broz, Joveta i Beloti. Sjajno. Žao mi je što nisam stavio Mitra ili Džeka ili i Dekija ili Sergeja, normalno, ali šta da se radi? Pravila su pravila. I normalno Siniša Mihajlović trener. Pravila su pravila, da. Da. Postoje propozicije koje, eto, moraju da se ispoštuju. Ademe, hvala ti puno. Hvala i tebi puno. Josi sjajan, tim je također fantastičan i pretpostavljam da je publika uživala. Hvala ti puno še. Hvala i tebi puno. To je bio Adem Ljajić u novoj epizodi emisije Mojih top 11. Veliki pozdrav iz restorana Firenca ovdje u Novom Pazaru, da ekipe koja je realizovala i ovu epizodu, a koju čine snimatelji Vanja Stanković i Jovan Jovanović i moja malenkost Nebojša Petrović. Prijetno. Idi kod Neše u Mojih top 11, zaokruži karijeru.